Desi, Nenade Paunoviću. Gospodin Tomiću, posle bure u Ćupri, mir danas ovde na stadionu Kraniševe, što je dobro, što nas hrabri i što daje, odnosno oslikava da je Radnički ozbiljan kolektiv i da tek tako neće reagovati, već naravno pokušati da fudbalom stigne do cilja. Dobro, naravno, mi radimo i treniramo najnormalnije, najozbiljnije, sa puno koncentracije i sa željom i sa saznanjem da imamo u ovoj nedelji tri utakmice. Naravno da jedna utakmica ne može da, i naravno nadamo se da ta jedna utakmica neće odlučiti šampionat, ima mnogo toga da se igra do kraja, prema tome onaj ko dobro radi, ja uvek verujem u to što se zove rad, mi imamo jednu dobru atmosferu, videli ste i danas na treningu da je ona bila i radna i sa puno optimizma i takvu utakmicu sutra i dočekujemo. Da naravno sa našim navijačima uspemo da dođemo do pobede i da nastavimo ovaj kontinuitet i dobrih igara i dobrih rezultata. Ovo što su danas bili ovde Pirgosi, što je došlo dosta ljubitelja fudbala, pokazuje želju da vam se pruži podrška posle onog neobičnog meča, kako blaga reč, u Ćupriji, i na neki način da se pošalje poruka da nastavimo dalje. Sutra je Dinamo iz Vranja, ostala je ta rana, ne zbog toga što je rezultat 1-1, već zbog nepravdi koje su bile tamo. Mislim da će jedan od vaših zadataka biti da vratite igrače psihološki, pre svega, s obzirom da su doživjeli dosta trauma. Pa jednostavno zadatak uvijek trenera je da, što kaže, onako po znacima navede, namešta ekipu za pobedu i za taj pobednički mentalitet. Ja se nadam da smo mi polako kroz ovaj neki naš zajednički rad već sada neke stvari napravili. Naravno da se nismo nadali ovakvoj utakmici, ovakvoj vrsti utakmica i ne bih ja kao trener više voleo da je doživim i zato sam i pričao, ali da ne pričam ovog trenutka o tome da li raditi u ovom fudbalu na ovakav način. Naravno, spremamo se maksimalno koncentrisani, raspoloženi i hvala svima onima koji su nam u ovim danima koji su iza nas ostali, bili oni koji su nam pružali podršku, jer ima znači puno ljubitelja fudbala koji dolaze da gledaju taj fudbal. A ja kao trener i ova ekipa stalno tražimo da se igra kreira, da se traže dobra rešenja u igri, da bude dobrih akcija, da bude... Da se fudbalom pobeđuje. Fudbal bude za navijača i za neko ko će aplaudirati posle utakmice, jer je video lep centar šut, šut, gol i navijao je za fudbal. Vi ste u Ćupri izgubili osim dva boda i dvojicu fudbalera. A to je ono što je najteže u ovom trenutku. Ali naravno imamo dovoljan fond igrača, raspoloženje je takvo da smo tu svi sem te dvojice i nadam se da će ova grupa igrača koja je ovde nadoknaditi tu grupu, odnosno tu dvojicu igrača, i da ćemo, kažem, zajedničkim snagama se uspeti sutra radovati.